Poštovanje i dobrodošli u novi kripto video. Danas nastavljamo jučerašnji klik po suštini i hteo sam da podelim ta dva da bi bilo interesantnije da mogu da se skoncentrišem na poentu ovog klipa. A poenta će mi biti vrlo jasna, vrlo brzo, pred svega da se zahvalimo menjačnici ECD.rs na podršci, kod njih možete kupiti Bitcoin i druge kriptovalute. Također, imate blog kod njih koji je prilično dobar, isto imaju svakog petka puno veste, ovako sklope u jedan kripto petak, i puno ovako korisnih informacija itd. Ima tu i o regulativi, pogotovo u Srbiji, tako da pratite blog, možda vam bude ono zgodno nešto da bookmarkujete, čak ako ne koristite ECD kao menjačnicu, možda vam bude korisno. Ono što sam teo da pričam danas nije neki fokus na cenu, bukvalno je suprotno, bukvalno je hajde da zanemarimo cenu, da se ne fokusiramo svaki dan, pao za 1000, skočio za 1000 itd. Da vidimo šta se radi iza kulisa, pošto je to uvek najbitnije i to je uvek poenta svega. Ajmo redom. Dakle, Coinbase je napravio partnerstvo sa BlackRockom. BlackRock je najveća institucija sa novcem na svetu. Dakle, BlackRock drži oko 8,5 trilijona dolara u svojim rukama i sada će preko Coinbase-a tim svim korisnicima imati mogućnost da ih jednostavno poveže sa kriptom, odnosno sa Bitcoinom. Tako da će bukvalno svi ti, sav taj ogroman novac imati način da uđe u kripto. I ovde sada imamo izjave da su naši institucionalni klijenti izrazuju sve više interesovanja za kripto itd. Oni su sada srećni što će moći da im ponude te usluge. Lepa izjava BlackRocka. Da se vratimo malo unazad samo. Kada se vratimo malo unazad, možemo ovo da vidimo. BlackRock CEO Larry Fink calls Bitcoin an index of money laundering. Da. Bukvalno je proglasio Bitcoin blockchainom da je to jednostavno indeks pranja novca. To je bilo 2017. 2022. 5 godina kasnije ulaze u kripto. I ponovo, svaki put, svaki ciklus se isto ovo ponavlja. I sada vidite da uvek treba pratiti šta se radi pozadine, pratiti medije. Zašto? Pa zato što ovakvi veliki fondovi drže i medije, pa im je mnogo lepše da vam puste kako je Bitcoin umro u 2022. koliko puta, 21 put umro u 2022. Evo ga, imate čak i jake sajtove, evo ga Forbes, Ponzi, Twitter, da je Bitcoin bezvredan, Business Standard itd. I sve sad ovo, Bitcoin propao kad pada, mnogo lepo. I to svaki put tako izlazi, mislim, vi ovde imate, pogledajte, 2017. kad je pao 124, ali 16. kad je skakao, niko nije rekao da je Bitcoin mrtav. Itd. Evo 2020, samo 14 kad je skakao, kad je počeo krajem 2021. onako pad, 47, evo sad 21, vidjet ćemo šta će biti do kraja godine. Kažem opet, poenta je da gledate šta rade veliki u pozadini i da ne razmišljate ponovo, jao, danas je palo, šta ću sad, ili skočilo je sutra, bogat sam. Ne, to je totalno nebitno, vrlo irelevantno, osim ako naravno niste ono day trader pa tradujete sa tim razlikama. Ako gledate dugoročno, mora da se prati šta se radi iza kulisa i da se ne prate samo naslovi u medijima. Tako da, ajmo dalje da vidimo šta se to još dešava iza kulisa. Binance i Mastercard, dakle Mastercard, Visa i PayPal, ta tri giganta su bili apsolutni protivnici kripta tamo 2017. kada ono Bitcoin skakao, pa su oni ne davali neke izjave. Apsolutno protiv. A sada, evo, kripto kartice, gde god hoćete, sa Visa, sa Mastercard logom, sve može, partnerstva s menjačnicama itd. Neki od ovih će takođe koristiti neke kriptovalute, odnosno neke blockchainove, kako bi pospešili svoju tehnologiju, kako bi poboljšali svoje usluge, a pre samo nekoliko godina za njih je sve ovo, kao i za mnoge, bila prevara. Tako da, samo polako, idemo Instagram, jedan od najvećih, ponovo radi novu integraciju. Instagram će, verujem, biti dosta popularan sa NFT-ima, zato što ono, svakako je platforma gde su sličice, pa NFT kao sličica,
prilično je lagana ta integracija. Flow blockchain su ubacili pored ostalih koji su već integrisani, tako da i to je nešto zanimljivo. Opet kažem, Instagram je deo Facebooka, to je sve Meta, tako da ovo je dosta logično da će želiti sve da integrišu, tako da još jedna stvar da veliki rade integracije, ljudi rade u pozadini dok ono narod paniči na ulicama i tako dalje, a onda kad krene novi bull market počeće da kupuju naravno po većim cenama, što je svaki put i to je neizlečivo pravilo. Tako da to su još neke integracije koje se dešavaju u pozadini. Pazite, mi da smo imali ovu vest, BlackRock da ulazi u kripto, u nekom bulu, Bitcoin bi sa 60 otišao na 80, 90 ovako. Međutim, u Bearu, kada su svi uplašeni, to se baš i ne dešava tako lako. Ja se iskreno nadam da će biti još jedan pad, da se još više nakupuje ovako nisko i još niže ako je moguće, ali vidjet ćemo. Vidjet ćemo da li će to biti. Zašto? Mislim da pre svega i ETH ovde dosta održava tržište, i ovde ću spomenuti ovu vest. Dakle, imat ćete, ovo sam rekao, ja mislim 2016-17 da će se ovo desiti, to je da će ETH napraviti proof of work i proof of stake, to jest neće ETH praviti ništa, nego će jedan Ethereum preći na ovaj proof of stake, a mineri će iskoristiti trenutno stanje da nastave da manju ETH i nazvajući ga ETH duplo V, verovatno vidjet ćemo još, ili ETH POV ili tako dalje. Dakle, već je Justin Sun rekao da ako se to desi, a verovatno će se desiti, jer to je ono free money, zašto se ne bi desilo, desit će se sigurno 100%. Dakle, dobit ćete, ono, imat ćete svoj ETH i dobit ćete onoliko ETH koliko imate ovog proof of stake coina, to je normalnog ETH, dobit ćete isto to, taj broj coina ETH work coina. Kao što se desilo ETH ETC, desit će se opet, samo što će biti ovaj proof of stake jedan, a proof of work drugi. E sad, taj proof of work, tu neće biti ovi normalno developeri standardnog ETH, doći će možda neki novi i tako dalje, bit će zanimljivo šta će biti s tim, ali eto, ETC nije ispunio ništa, pa opet skače i opet i dalje živ. Tako da, ono, mislim da će taj proof of work imati vrednost i ono, ljudi će onda poludeti kad to krene, plus ide update, plus će dobiti besplatne koine, i tako dalje i tako dalje. Smanjit će se inflacija na ETH-u, tako da bit će show sa ETH-om i to mislim da može dosta da održi tržište i zato možda ne bude pad, ali ja se i dalje nadam padu. Ako bude pad, bit će to odlična šansa. Evo ga, 8. mesec 2022. 24. nam je halving, polako se približavamo tome, tako da biće vrlo interesantan naredni period. Tako da, drugari, kažem opet, uključite mozak, isključite osjećanja i samo lagano i neće biti problema. Ostavite like, ostavite komentar i vidimo se u sledećem klipu.